škola Ivo Andrić na Kanarevom brdu. Ne možeš da veruješ da postoji u Beogradu. To, jao, došli ste, evo, došli Jasminka, nešto ja, mislim, oni tako goste, idemo gore, ajde, evo, deca su tu, nastavnik biologije koji učestvuje, nastavnica, ne samo srpskog, to je živo, to je psiholog, pedagog, oni se dopunjuju, oni rade zajedno. Ti kad izađeš iz te škole, znam da sam išla sa koleginicom Draganom iz kreativnog centra, mi smo ušle u kola i još sedele 20 minuta kao, je li ovo realno? Jer mi stalno imamo tu neku ružnost. Škola koja je vedra, nastavnici nasmeni. Ja stalno to sve postoji.